Tema ovog videoklipa će biti još jedan način za prikazivanje i formatiranje teksta i u pitanju je rad sa listama. Postoji nekoliko vrsta listi, a krenut ćemo redom. Prve po redu su neuređene liste i one u suštini predstavljaju način za formatiranje teksta gde nije bitno kojim redosledom se elementi prikazuju, jer jednostavno imaju istu težinu. Primer neuređene liste što se tiče HTML koda izgleda ovako. Posle njih imamo uređene liste i primer HTML koda za njih izgleda ovako. Znači, ako se vratim, jedina razlika je što ovde piše UL kao unordered list, a ovde piše OL kao ordered list. Razliku u prikazu ćete videti u editoru, ali ovakve liste nemaju nikakve oznake poput brojeva, slova i sličnog, dok ovakve uređene liste imaju, tako da znate koji je element prvi, drugi i slično. E sad, postoji još jedan tip lista, a to su opisne liste. U suštini, kod za jednu opisnu listu izgleda ovako. Imate title opisne liste, definiciju opisne liste, ovde kao što vidite element 1, opis 1, element 2, opis 2. U suštini, vidim po tutorialima da uglavnom pomenu uređene i neuređene liste, a ove preskoče, ali i ove mogu i te kako da se koriste. E sada da jednostavno pređemo u editor i da vidite kako to sve izgleda kada se iskuca. Sada se nalazimo u editoru i hajde da vidimo kako to sve izgleda. Videli ste kako izgleda kod za sve tri vrste liste. Ako ste instalirali Emeta, preporučujem da ga instalirate ako do sad niste. Listu možete da napravite vrlo jednostavno. Hajde da napravimo neuređenu listu. Kucamo UL kao unordered list, veće od LI, videli ste LI, to jest list itemi se nalaze unutar UL tagova. Znači, ovo znači da se UL tag nalazi iznad, to jest da se LI tagovi nalaze unutar UL tagova. I recimo, hoćemo da napravimo tri list itema, znači kažem puta tri. Tab. I on meni pravi neuređenu listu sa tri list itema koja ja treba da popunim. I sada ću da kucam recimo, ovako je bilo tamo u primjeru na slajdovima. Kao što vidite, ova neuređena lista nema nikakve, da kažem, brojeve, slova i slično što bi ukazivalo na to koji element ima koju jačinu ili koji je po redu. Vi posle u CSS-u možete da stilizujete da ovde budu crtice umesto tačkice ili slično, ali trenutno se bavimo isključivo HTML-om. Hajde da napravimo uređenu listu. Šta onda radimo? Pa kao što sam ovde kucao UL, sada ću kucati OL veće od LI puta 3. Izvinite, nisam pritisnuo tab nego enter. Evo ga tab i on meni pravi sada uređenu listu. Razlika između uređene i neuređene liste je očigledna. Ovde imamo bullet pointe, ovde imamo brojeve, posle se u CSS-u može podesiti da budu slova ili drugi indikatori koji je element koji. Ostale su još opisne liste. Za njih ne znam Emet skraćenicu, tako da ću samo da pejstujem kod za opisnu listu. Ovo može malo da se uvuče. To se u ovom slengu, da kažem, kaže indentuje. Ali to znači. To jest nazubi, to bi bio neki, da kažem, najpravilniji izraz kada se ovo radi. I sada imamo tri vrste liste na ekranu.
neuređenu listu, uređenu listu i opisnu listu. Kao što vidite, opisna lista nema nikakve bullet pointe po defaultu. Jednostavno piše naziv elementa, opis elementa, naziv elementa, opis elementa. Neuređena lista ima bullet pointe i svi su isti, znači svi elementi su jednaki, dok uređena lista ima brojeve slova i jednostavno služe kao indikacija koji je element po redu. Tako da, to je bio još jedan od načina za prikaz i formatiranje teksta. Liste su jako korisne u generalno u web developmentu i ako se budete bavili time, koristit ćete ih puno. Ovo je za početni klip o listama sasvim dosta. Nadam se da je bio koristan, da vam je pomogao, a mi se vidimo u sledećem klipu. To bi bilo sve što se tiče ovog videoklipa. Ako vam se svideo, ostavite like, pretplatite se na kanal i pogledajte druge videoklipove na mom kanalu.